U projektu za čistije i zelenije škole u Vojvodini osnovna škola Simeona Ranicki iz Stare Pazove aktivno učestvuje već punih 5 godina, a prošle je i zvanično dobila status eko škole. Ekološki tim škole realizuje mnoge ekološke akcije. Najnovija je sadnica prijateljstva za zeleniju opštinu. Učenici naše škole zajedno sa gospodinom koji je želeo da ostane anoniman, a inače je čuo za našu školu upravo kao eko školu i nosioca zelene zastave, i zajedničkom akcijom sa javnim preduzećem Čistoća pokrenuli smo da ozelenimo našu opštinu. Akcija je nazvana Drvo prijateljstva. Ujedno širimo i prijateljstvo i upoznajemo ove drugare iz naših drugih škola. Podelili smo oko 250 sadnica, a današnju akciju završavamo upravo u ovom našem parku za sadnjom drveća prijateljstva koje ćemo iz godine u godinu nastaviti da sadimo zajedno u ovom staropazovačkom parku. Drveće je izvor vazduha i bez vazduha ne bi opstao život na planeti. Šta će nam ti reći, zbog čega nam je potrebno da imamo što više zelenilo? Pa da imamo što više kiselnika, da nam bude lepše u parku kada smo i tako. Zajedno sa radnicima Čistoće posadili su nekoliko sadnica hrasta kitnjaka u gradskom parku. Čistoće uvek pozdravlja ovakve akcije, u buduće pozdravljati, i danas smo ovde svedoci takve akcije da zajedno sa školom Simeonom Aranicki smo posadili ovde sadnice hrasta i prvi put, evo, uvek je Čistoće donirala takve sadnice, sad je osnovna škola donirala Čistoće. Jedan deo tih sadnica biće zasađen 6. januara zajedno opet sa školom. Deo sadnica podeljen je prolaznicima u parku. Tom prilikom smo čuli i jednu legendu o hrastu. Radi se o šali koju je naš pazovački učitelj zasadio pre 100 godina ispred Čmelikovog spomenika i Pazovčani starosedeci pitali da li je to neko plemenito. Ne, to je hrast koji može 100 godina da raste. E, baš da vidim. Znači, mora 100 godina da živi. E, to je ta legenda o hrastu koji se nalazi ispred našeg spomenika u parku. Tokom ove nedelje učenici škole Aranicki su sadnice hrasta podelili i drugim školama i vrtićima.